Ćao ljudi, dobrodošli u novu epizodu igrice James Hotel Family Hero. Krećemo sad. Evo ga. Gde smo beš stali? Kupit ćemo novi newspaper. Dobro. Ako imamo sve što smo kupili, krećemo sad. Idemo. To je izvijelice. Kingman in mix. Dobro. Catherine sad ovde, a ovde je elegant. E, sad razgovor na telefon. Okej, okay. Usisivač elegantni, novine za, za Catherine, broj 1. E, Catherine broj 1 hoće usisavanje, Catherine broj 2 koktel, elegantna hoće novine da čita neke vesti. Prvo, Catherine broj 1 koktel i Catherine broj 2 treba razgovor na telefon, elegantno i treba da pije koktel i ovoj... Catherine razgovor i Catherine broj 2 takođe treba da čita novine šta ima nešto novo na vestim. I Catherine takođe treba soba da susava. Još jedno sad. Završili smo nešto. Garnitura. Dobro. Idemo na peti nivo. I krećemo sad. Čekajte. Čekajte na trenutak. Izvinjavam se ljudi, nešto se prekinulo. Idemo ponovo. Krećemo sad. Ok, peti nivo. Evo je elegantan. Hello, elegantna. Evo je Catherine. Hi. Hi, Catherine. Evo elegantna želi koktel. Gde neki muški... evo ga. To je... Hello. To je Englez. Odlično. Telefon, novine, telefon, novine Catherine, Englezu treba usisavanje. Ovaj čovek mi liči na Charlija Chaplina. Vidim da liči na Charlija Chaplina. Mislim da izgleda kao, ili liči na Charlija Chaplina. Sad ćemo ovom koktelu da znamo ovom Englezu. O, odlično. Uzmo pare i razgovor na telefon za ovog Engleza. Šta je još Englez zaboravio? To je to. Još samo upisavanje. Gotovo! Aha! Peti nivo je gotov! Idemo dalje! Se čekaj! Ovo da kupim. Ajde, kupit ćemo ove cipe. Pa ćemo u sledećem nivou. Za chain. Ok, krećemo sad.
Evo ga, lavno boj. A elegant, to mislim sam Catherine. Hoće ovu sobu. Ja sam, evo, ovaj laver boji hoće Nuta Brančić. Evo ga ovdje audio boji. I evo sad smo ovom laver boju dali novine. Da čite šta ima nešto. Neke novosti. Evo sad ćemo telefon za audio boje. Catherine. Evo sad će audio boj da pije koktel. Ofte. I Catherine. Na pošta hotel. Odnosno, Catherine na pošta smešti. Oh, konačno. Nije boje gotovo. I to je krevet. U redu svi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Hvala vam što ste gledali. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!